Ali kad ti lopov uđe u dvorište, ti mu ne smeš ništa. On može ukrasti šta god hoće, a mi ga trebamo prijaviti policiji. Šta vi mislite o tome? Da li je pametno držati nelegalno oružje? Najbolje prijatelje da živiš na selu, da imaš kera, M ti je lepo, M si bezbedan, kad nisi materijalista, neće niko da te pljačka, tako da, to ti je moj savjet, a nelegalno oružje ako držiš, možeš da nagrabusiš, da te prijavi neko, da iskočiš na naslovnoj stranici goveđih novina, da te uhapse,